Govorimo u posljednje vreme često o modernim tehnologijama i njihovom značaju, ali za kvalitetan život stanovništva uopšte u bilo kom delu jako je važno da pomenemo onu elementarnu infrastrukturu, a tu je naravno reč i o vodovodu i kanalizaciji. Godinama unazad ovo preduzeće realizovalo je brojne projekte, ne bi li svom stanovništvu pružilo, da kažemo, iste uslove. I evo danas se nastavljaju te aktivnosti na taj način što će se zaključiti ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa mesnom zajednicom Sopot, a o tome će nam više reći direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. Direktore, recite nam, vi nastavljate, koje selo je po redu i šta ovaj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji podrazumeva? Dobro jutro svim vašim gledalcima. Pa mi samo nastavljamo jednu priču koja traje već godinama, to je preuzimanje sela, odnosno mesnih zajednica u okolini Pirota. Znači, naša želja je da svi oni koji žive na selu imaju podjednake uslove kao i u gradu, bar što se tiče našeg posla, to je vodovod i kanalizacija. U ovom trenutku, odnosno danas ćemo potpisati ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji s mesnom zajednicom Sopot i to je 22. selo koje će biti pod ingerencijom javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Šta to znači? Pa znači potpuno isti kvalitet usluga kao što je u gradu, kao što je u ostalim selima. A to, opet kažem, znači znatna ulaganja, znači pre svega u zameni vodovodne mreže koja je zastarela, gde veoma često ima kvarova, moramo da kupimo rezervnu pumpu, održavanje hlorinatora i dezinfekcija, elektroorman mora da se zameni hitno tamo, znači sve su to radovi koji nas čekaju bukvalno u nekih mjesec dana i ono što je najbitnije, Zavod za javno zdravlje će vršiti kontinuirano proveru kvaliteta vode. Znači jedna sigurnost kada je u pitanju kvalitet vode će biti i u mesnoj zajednici Sopot. Ono što možemo da kažemo, kada putujemo, često nam se događa kad odemo negde u inostranstvo da moramo da kupujemo flaširanu vodu. Praktično smo negde u prednosti, kvalitet vode se proverava i mi imamo tu mogućnost, da kažem, i privilegiju da pijemo kvalitetnu vodu. U Srbiji, u Pirotu posebno, mislim da imamo tu privilegiju da pijemo kvalitetnu vodu. Kad kažem kvalitetno, govorimo o izvorskoj vodi. Bez obzira što je jedan koncept u Srbiji bio da se prave veštačka jezera sa velikim kapacitetom, odakle se snabdevaju veliki gradovi, pokazalo se, na primjer, Užica, a i neki drugi sredina, da ako se ta jezera ne održavaju, kvalitet vode drastično opada i onda jednostavno bude mnogo problema. I dalje mislim i siguran sam u to da je izvorska voda najbolji kao vid snabdevanja jednog grada, a Pirot ima tu privilegiju. Naše je, naravno, samo da tu vodu kvalitetnu dovedemo takva kakva je do naših potrošača. Sami ste rekli da svuda, pa eto, putuo se po svetu, negde voda jeste samo tehnička i nije za piće, negde jeste za piće, ali mi smo oprezni pa ne znamo kako je, pa opet kupujemo vodu. Znači, jednostavno, to je sada izbor svakog od nas kako će se ponašati u nekoj sredini, ali mislim da je šteta da neko kupuje flaširanu vodu koja je veoma često po svojim karakteristikama lošija nego što je iz česme. Ono što je takođe važno, o čemu pričamo, to su oni dugoročni projekti, tu je i KfW program, bez obzira da li je početak, kraj godine, on se odigrava nekako u kontinuitetu, kakve su tu u planu dalje aktivnosti? Jedan program KfW-a koji je bio vezan za vodosnabdevanje je završen. Znači, sa zadnjim poslovima na crpnoj stanici Berilovac, gde smo izvršili rekonstrukciju crpne stanice i uložili negde preko 1.800.000 evra, taj posao što se tiče vodosnabdevanja je završen. Očekujemo ovih dana da bude asfaltirana saobraćajnica, pa verovatno ćemo napraviti i neko svečano otvaranje praktično fabrike vode. Ono što nas čeka u saradnji sa KfW-om, a preporuka za sve to je bilo i uspješna realizacija prethodnog projekta, to je ono što smo do sada veoma, veoma mnogo pričali, ali jednostavno se tu ništa nije dešavalo, to je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada. I evo, mi smo dobili, u ovom slučaju gradonačelnik je dobio poziv i ja kao direktor vodovoda 26. novembra, prvi radni sastanak u Ministarstvu građevine vezan za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tu ćemo vjerojatno dobiti neki plan i dinamiku radova i, kažem, to je veoma značajno da, evo, napokon ćemo krenuti sa realizacijom tog projekta, a projekat je i po vrednosti i po značaju i tekako bitan. Negde oko 14 miliona evra će biti opredeljeno za Pirot, bit će tu još, mislim, nekih 5 ili 6 opština gradova i čitav projekat nivou Srbije, mislim da je negde oko 100 miliona evra. Računa se, znači, da će u više gradova, opet kažemo, Pirot ulazi u tu grupu manjeg broja gradova koji će imati priliku da dobiju svoj prečistač voda. Upravo tako, bilo je mnogo kandidata, ja mislim 20-ak, ali jednostavno KfW ima svoj metod rada.
Više puta su nas ljudi iz KFE-a posetili, kako tehnička lica, tako i finansijske struke, i onda su jednostavno procenili ko može da iznese teret jednog ovakvog projekta. A mislim da je Pirot po realizaciji mnogih bitnih projekata i tekako se kvalifikovao za nešto što nam sledi u ovom slučaju, to je prečišćavanje otpadnih voda. Za nešto više od mesec dana nova godina i da kažemo kraj još jedne poslovne godine, onako kratak osvrt, da li ste zadovoljni onim što ste uradili u ovoj godini? Jesam zadovoljan u pre svega onom smislu da smo realizovali sve ono što smo planirali. Znači, svi krupni projekti su već realizovani. Govorim pre svega o zameni vodovodne mreže, što radimo kontinuirano svake godine. Govorim o tome da se u ovom trenutku u selu Izvor radi i zamena i vodovodne mreže i izradi se kanalizacija. Znači, sve su to krupni projekti i oni idu svojom dinamikom i ako tako posmatramo, mi smo svoj plan ostvarili. Neko naše finansijsko poslovanje pozitivno se naravno ne dovodi u pitanje i ako tako posmatramo, mi smo kao javno preuzeće ispunili neku osnovnu funkciju, uz naravno onu osnovnu konstataciju da su svi naši sugrađani imali kvalitetno vodosnabdevanje u svakom trenutku. Osim možda u nekim onim ulicama gde smo izvodili radove, pa se to desi nekada sat vremena u toku dana da nema vode. Tu funkcioniše vaš infocentar redovno? Da, naš call centar funkcioniše dan, noć, jednostavno na taj broj koji, nadam se, svi naši sugrađani znaju, uvek može da se prijavi kvar. I već sam napomenuo, ono što je bitno, taj call centar koristi i svi ona sela i one mesne zajednice koje su u našem sistemu. Znači, mi moramo da pružimo i njima kvalitetnu uslugu u svakom trenutku. Hvala. Hvala i vama.